To se meni obraćate. Pa evo ja ti snimam vas, pošto ste vi snimali mene, sad ja malo snimam vas. Dobro. Što ste me snimali? I jeste vi policajac? Odgovorite da li ste vi policajac. Dužni ste da se legitimišete. Ja sam građanin. I pitam vas zašto ste postupali, zašto ste me snimali? Hoćete mi reći zašto ste me snimali? Što ste me snimali? Šta pokazujete da me odvedu? Pa šta je s vama? Jeste vi građanin ili policajac? Šta pokazujete rukom kao sklonite ga? Što to pokazujete? Da li vi postupate ovde po službenoj dužnosti ili ste ovde došli privatno? To mi odgovorite. Dužni ste to kažete. Nemam ja šta vama da odgovorim. Dužni ste to da kažete. Pa ja vas plaćam. Kako vi nemate pravo? Mene plaćate Pa naravno da plaćam. Plaćam porez, plaćam sve vas. Plaćajte. Pa, odgovorite mi onda, postupite u skladu s pravilom službe i odgovorite mi zašto tako postupate. Zašto me diskriminišete? Zašto ste rekli ovim ljudima me ne puste? U čemu je problem? Ja rekao... Vi ste rekli. Jeste. Zašto je problem ova majica? Ajde to da čujem. Ja nemam... Ajde da čujem na koji način kršimo ovde bilo šta. Nisam ja ni rekao... Pa vi jeste i pokazujete rukom. Pa snimljeno je sve. Neka je snimljeno, Pa jeste vi ovde službeno ili niste službeno? To mi odgovorite. Nisam diskriminisao. Vi ste mene snimali mobilnim telefonom, što nemate pravo. Znači, hoću da mi kažete da li ste ovde službeno, da li ste ovde kao policajac, da mi date ime i prezime i broj legitimacije. Ili ste ovde kao civilno lice. Hoćete vi mene da legitimišete? Da, hoću. Naravno, imam pravo na to. Vi ste dužni po zakonu o policiji da mi date ime, prezime i broj legitimacije. Vi ste to dužni. Vi ste to dužni, vi niste tajni agent. Vi ste u službi građana ove države. I vi ste dužni, da li se to vama sviđa ili ako vam se ne sviđa, date lepo ostavku, date otkaz i onda više ne morate nikome se legitimišati. Zato ja ne legitimišem jer nisam službeno lice i nisam na zadatku. A vi, pošto ste snimali i pokazujete da me ne puste, zbog majice, evo i to da snimam, znači ovo je problem. Pa naravno, ali recite šta vi ovde radite? Hoćete mi reći kako vi ovde postupate? Jeste ovde kao policajac i da li... Ja ću ovo i unutrašnjoj kontroli policije da pošaljem. I zaštitniku građana i svima. Godine, sve što mislite da treba da radite... Naravno, a sad trenutno tražim od vas da se vi legitimišete. Ako ste policajac. A postupali ste. I davali ste naloge ovde ljudima da me ne puste. I tražim da mi kažete razlog iz kog to radite. Ne, znači evo, pošto sad sam i ja tamo snimao, zato što ovaj za koga vi kažete da je Rade Blagojević, ja ne znam, ga prvi put vidim u životu, on je tamo pokazao vojnoj policiji, nisu mi dali, rekli su da ne mogu da uđem zbog ove majice, da je to zabranjeno, tamo u pravilima, ja stoji sliku, apsolutno ne piše, znači niti je zabranjeno, niti bilo šta, onda su me oni izgurali i on me snimao. Ja sam tražio od njega da se legitimiše, pitao sam ga da li on tu kao policajac, tražio sam broj legitimacije, ime i prezime i tako dalje, odbio je, pa je lago da je tu privatno, pa ne znam ja šta, pokazuje ljudima kao sklonite ga i tako dalje. Inače, on je sad zamenik načelnika odeljenja za javni red i mir gradskog SUP-a Beograd. A pošto on snima, onda sam uzeo ja telefon da snimam, pošto on kaže nisam ja snimao objekat, ja sam snimao ljude. Pa sam onda uzeo ja telefon da ja snimam ljude. Da li ste saglasni, pošto ste vi vrsni pravnik, a imate i dobar advokatski tim, da se pokrenu zvanične procedure protiv ovih apsolutno, jer pazite, ovo je diskriminacija, je li tako? Ovo je apsolutno kršenje osnovnih građanskih prava. Mi, da smo prekršili bilo šta, oni su bili dužni da nas upozore i da kažu ne možete zbog toga i toga, kršite to i to pravilo, ne možete da uđete. To što je sad trenutno njima Putin zabranjen, a do juče su ga svi ljubili, znači tamo gde sunce ne sija, to je neko drugo pitanje. Ali očigledno znači da ova izdajnička državna politika sad dovela do toga da sad s Putinovom majicom ne možete da pristvujete i da uđete u kasarnu, a 2014. godine, povodom 70 godina od oslobođenja grada Beograda, su pravili vojnu paradu za istog tog Vladimira Putina.
Znači, ovo je skandal. Samo jedan savjet, a vi niste u obavezi da ga uvažite, pošto mi ovde vidimo i uniformisanu policiju. Da. Da li možete vi da se obratite da nam daju podatke od ovih ljudi, da se ustanovi njihov identitet, kako bi mogli te prijave da ekspeditujemo tačno na određena lica, pošto ovi su samo nešto, otvorio je jaknu i videli smo neku značku sumnjivog, ja nikako nisam... Ja sam ih, onoga sam snimio, sad onaj što kažete da radi Blagović, ja ne znam sad ovaj. I ovi iz vojne policije, po Je li on vojna policija? Oni su se tako predstavljali kao nešto, ne znam nije šta. Tako da tražim, idem ja sad i od njega, tražim broj legitimacije. To bi vam bili zakon. Mislim, jedino ako je baš na početku, ali... Možete vi meni date broj legitimacije? Vi ste pokazali nekakvu legitimaciju? 10-340. Mogu da pogledam? Možete samo ugasiti kameru. Mogu da pogledam. Ne, ovaj gospodin je dozvolio snimanje, on kaže ovde građani mogu da snimaju. Ne može. Ovaj gospodin za koga kažu da se zove Rade Blagojević, on je snimao, tvrdi da je ovde kao civil i da ima pravo da snima, pa ako ima pravo on ili prvo njega da obavestite pred mojim očima da on ne sme da snima, pa onda da se obrate meni. Odlično. Ali ne možete, samo molim vas, opet pričam, ne možete vi meni da izdajete za Ako mogu, ja vama kao građanin mogu da tražim sve što je u skladu sa zakonom. Ja od vas ne tražim da pucate u vazduh ili da radite sklekove. Ja tražim ono što je u skladu... Ja sam vas uvredio? Ne. Bilo čime? Naređujete. Ne, ja vam ne naređujem, ja tražim, zahtevam. Imam pravo da zahtevam. Znači, od vas se zahteva. Zahtevam vašu legitimaciju da vidim, da bi bio siguran. Ne snimam tamo, snima, ne snimam. Vidite da tamo snima. Slažem se, samo ugasite. Ne, zašto da ugasite? Ugasite telefon. Evo, tamo snima, livadu snimam, to imam pravo. Dajte legitimaciju da vidim. Hajde, zašto? Ugasite telefon i pokazat ću vam. Ne piše nigde u pravilu službe da ja treba da ugasim telefon. Telefon snima tamo, ne snima vas, ne snima vojni objekat, dajte da vidim legitimaciju. Neću da vam dam. Dajte da vidim, nemoj, evo stani ti tamo, snimaj tamo. Ugasite telefon i pokazat ću vam. Ajde, izvolite. Ugasite samo telefon. Dajte da vidim legitimaciju. Neću da ugasim telefon, telefon je tamo, ne ugrožava vas, ne snima vas. Gospodine Šarović, ugasite telefon, pa pokazat će vam sve čovjek. Pa je li telefon snima mene ili snima tamo? Zašto ne poslušate naređenje? Zato što je, prvo ja nisam vojnik da me nisu određeni policajac. Ja sam njegov veličanstvo građana. To je isto vojnik. Hoćete mi meni legitimaciju? Ja nije. I ono je avion. Čekaj, da vidite.